se vika nema iz Makedoniju. Da mu kupimo mi na znao. Vika slede caru. Skaži te noge. Da se igrajate vi da se nije sve. Ovo je pravo obavezno. Prva, druga, treća, četvrta, peta. Jao! Izvinite, oprostite! Ma pega! A šteta što ovaj Mica ne igra. On bi igraje nešto drugo, ali morao bi ovdje. To je sila iz grupa. Kad je smotan. Mogu ti ovaj znati, baš ne biti. Mogu da ti upati. Opa! Bravo, momo! Lepotana! Ovaj Nuripa. Come dovete tu, se tu dovete spiegare fantastica. Perché papà nana bi morale
Купат не брат стоїть. Повадь.